Zdravo svima, ja sam Elua iz Francuske. Bolje bez. Ali živim u ovoj lepoj zemlji, gdje žive neki od najviših ljudi na planeti, ali gdje sudopere bile su dizajnirane za patulke i gdje ne možeš da nađeš cipele veličine 47 ili više. Jebi ga. Srbi su visoki, da. Ali da li znate šta je veće nego Srbi? Njihova ljubav prema druženju i žurkama. I vidit ćemo to danas. Emporté par la... Kafana je moja sudbina. Sjećam se prvi put kad sam ušao u kafanu. Nikad nisam vidio nešto slično pre u mom životu. Atmosfera je luda. Svi se druže. Možeš da pričaš i da igraš sa komšijama. Trubači igraju stare pesme i svi pevaju. Šta, ne znaš ko su trubači? To je nešto baš posebno. U većini kafana ima grupa muzičara i oni prolaze od stora do stora i sviraju pesme u zamjenu za novčanice. U početku, kad svi su još uvek mirni, ljudi stave novčanice u harmoniku. Ali kasnije, kad atmosfera je sve luđa i luđa, trubači sve oznojeniji i oznojeniji, i ljudi sve pijaniji i pijaniji, onda stave novčanice na čelo muzičara. Da. Ali nikad nećeš da vidiš nešto slično negdje drugdje. Srbi jesu ludi. Prvi put kad sam išao na kafanu, moji prijatelji su poručili nešto baš srpsko. Mešano meso. Ovo je kombinacija piletine, prasetine i junetine, spremljene na milion način. Ekvivalentno je težini juga. 790 kila mesa koje moraš da pojedeš. Sa 100 grama krompira i jednim listom salate. Znači, kad si Francuz i nisi navikao na ovo, ideš prvi po krompire. I kad nema više, ideš za salatu. Jedina zdrava stvar na stolu. Ma nećeš bre valjda ovo da jedeš, to je dekoracija, to samo zečevi jedu. Arara, Srbi su ludi, ali i mudri. Izmislili su rakiju, najbolje digestiv u svetu. Kad Srbin pije nekoliko rakiju, samo pazi, on će da ti priča o istoriji. I poslije još nekoliko časa, on će da ti objasni kako je srpski najstariji jezik na svetu. Srpski jezik je najstariji poznati jezik u Evropi. U stvari, čak i kad nisu pijani, isto će da ti reći da je srpski najstariji jezik na svetu. Dokaz, samo pogledaj komentare ovog videa. Da bi jeo jugo od mesa, ne moraš da ideš u kafanu. Možeš i da se družiš sa prijateljima kući. To se zove sederka. Ovdje vore roštilj, a i ponekad kuvaju celu svinju. Vore toliko roštilj da nije više prvima ovdje praznik radnika, kao u celom svetu, nego praznik roštilja. Jesu Srbi baš rudi. Možda to sam već rekao. A i pazi, ako ideš na sederku, domaćin možda će da ti kaže da ne moraš da izuvaš cipele. Ali ako ih ne izuješ, imat ćeš problem, brate. O, pa hajde učite, ma ne morate da izuvate cipele. Evo gdje ćete završiti ako ulazite u srpsku kuću, a ne izujete vaše cipele. U Srbiji imaju puno mesto za žurke. Posebno u Beogradu. Beograd je jedan od najboljih gradova u Evropi za žurke. Naravno kad nema korone. Imaju super klubovi, elektrožurke, velike festivali kao Exit, festival trubača, Guča ili festival testisa. Imaju također spravove. To su zapravo klubovi na vodi. Ali to nije baš za mene. Ja ne idem na spravove, ja sam, znate, vrlo kulturan čovjek, vrlo pametan. Vidi se njegovo dupe. Jedini problem koji imam sa klubovima u Srbiji je da je muzika baš glasna. Stvarno, kad idem na žurku nikad ništa ne čujem. Ela, a šta ti ovo reče, za koga navijaš, za Zvezdu ili za Partizan? A pa to je dobar pitanje, brate, pa naravno da ja navijam za...
I ovaj drugi je sranje. Pre nego što idu na žurku, Srbi vole ići u kafić. Samo oni piju domaću kafu. Ali baš je lako da se kuva. Pusti na džezvu toliko voda koji treba. Vrati džezvu ovdje. Kuvaj vodu dok ne provri. Kad provri, samo pusti malo vodu u šolju. Pusti malo kafa u džezvu. Čekajući da se kafa podigne, samo razmisli o svojim životnim odlukama. Što li sam se oženio? More čuti bre. I kad kafa prekipi, samo reci jebem ti sunce! Vrati vodu iz šolje i vrati džezvu na vatru i ponovo sačekaj malo. Čekajući da se kafa opet podigne, možeš da gledaš moje videe i da me zapratiš na YouTube i Instagram, ali ne na ulici. I kad kafa opet prekipi, samo reci ma jebem ti hleb! I posluži kafu na šolju. Baš bolje nego espresso. Sa ovim baš možeš da osjetiš kafu. Samo pazi, ako neki Srbin vam kaže ajde idemo za kafu, to ne znači da ćete imati ovaj super osmeh. U 80% slučajeva kafa znači pivo ili rakija u Srbiji. Za izrazak ima naravno i slava, ali treba mi cela epizoda da pričam o tome. Svakako vidimo se sljedeći put. Si t'as pas peur des clopes, ou Cafani, si tu veux manger comme un porc, ou Cafani, pour coller des billets sur le front, ou Cafani, pour s'ambiancer sur du son, Balkanique, pour trinquer avec tes voisins, ou Cafani, ici tu ne manqueras jamais de pain, ou Cafani, ici tu ne manqueras jamais de rien, ou Cafani, ainsi peut-être le vin, ou Cafani, car ici c'est la rakia, ou Cafani, prépare-toi pour la gueule de bois, ou Tvoja Kuchi, c'est le meilleur endroit en Serbie, ou Cafani, enfin sauf quand tu as deux doigts de te fighter avec ton voisin parce que t'as payé plus d'argent que lui pour les troubachi, du coup ils ont quitté sa table pour venir vers toi, mais bon voilà c'est pas ta faute, hein, écoute...